Ovo je domaćinstvo Vojkana Vučkovića, vrednog farmera iz sela Rutevac kod Aleksinca. Ovaj vredni farmer bavi se tovom junadi, uzgojem stada od 100 ovaca i 6 krmača, uz želju da se proizvodnja u budućnosti proširuje. Na 50 hektara zemlje gaji se pšenica, ječam, suncokret i druge ratarske kulture. Ali ni problemi ni nedaće ne zaobilaze ovo domaćinstvo staro preko 100 godina. Par godina, recimo vezano od 2006. 2007. je i bilo od 2008. godine pa evo u 2009. godini jako teško, razumete, jako teško je, mnogo treba uložiti rada, mnogo treba uložiti truda i sve ostalo, a nismo toliko sigurni za plasman robe i nismo sigurni, što je najosnovnija stvar po meni, za sigurnost cene. Znači, u ovoj godini može biti 2 eura, u sledećem mesecu može biti euro i po. Znači, tu država i ministarstvo po meni nije toliko adekvatno pružilo nama mogućnosti da niti pomoći vezano. Pomoć jeste bila 7.000 po grlu, ali ta pomoć je bila na papiru. Znači, nije bila, mi od tih para nismo vidjeli ništa, a to je, za mene bi bila jako velika stavka. Znači, to je samim tim sa tih pola miliona ili ne znam koliko trebam da dobijem od toga, ja to ne bih utrošio u ne znam šta, znači ja bih proširio proizvodnju. Znači, proširio bih još 20-ak, 30 bikova, znači, ne samo ja, nego i moji kolege i tako dalje. Sad da se živi, može da se živi, činjenica, ali tu je, svi mi znamo kako se živi, znači, rad je ogroman, što je na neki način za seljaka i normalno da se radi i sve to i mora da se radi. Ali kad imate i pomoć od ministarstva ili pomoć vezano za ovo što su tih podsticajnih sredstava po 7.000, onda vam je to i milije i lakše i sve može da se odradi. Za sada smo tu gde smo, ne možemo da proširimo ništa, a za neku budućnost vidjet ćemo kako bude ministarstvo i oni reagovali, tako ćemo i mi uporedno s njima. Po meni to bi bilo vrlo lako kad bi zakon stao na strani nas tovljača i na neki način se izbrisala nelegalna trgovina teladima, mi bismo imali jako dobru i cenu i jako dobru telad i kvalitetnu u tovu i sve bi se iskristalisalo. Zašto? Zato što po meni 2/3 teladi iz Srbije završavaju u Bosni, na Drini, na skelama, na brodovima, na ne znam ni ja čime. Tu su nakupci koji regulišu cenu, nakupci koji uzimaju i našu zaradu i na neki način zaradu ministarstva, države ili bilo koga drugog. Kad bi se ta situacija iskristalisala, recimo, i kad bi telad mogli da dobijemo po nekoj ceni koja je nama tovljačima bila dostupna, samim tim bi se i mi bili puno zadovoljniji, a i robu koju bismo imali bila bi mnogo kvalitetnija. Što se tiče ishrane, nekih 70 do 80% vezano za hranu pripremim sam, znači radim negdje između 30 i 50 hektara zemlje. I taj deo do 70-75, možda i 80% podmirim sopstveno. Ostatak je na tržištu, znači nešto malo kukuruza se dokupi i u velikoj većini se dokupuju komponente da bi se spravio taj koncentrat vezano za 16 ili 18 ili 14% proteina i tako. Silaže spremamo sami i senaže, znači sad je u toku priprema senaže na neke količini, recimo od 5 do 8 hektara vezano za senažu. Isto tako je sa kukuruznom silažom negde u septembru mesecu, tako da maltene tokom cele godine je zastupljena od početka ili senaža ili silaža, ali tokom cele godine je zastupljena silaža. Što se tiče ovaca, to je uveženo stado pre 2 godine i zadovoljan sam trenutno, zato što tako čistu rasu na ovom terenu gde sam ja nema niko, tako da i jagnjak koji prodajem. Zadovoljan sam zato što tu čistiju krv i čistu baš pravu rasu ovde nemaju, tako da nemam problema za sada trenutno sa plasmanom, s obzirom da ostali ljudi se žale i tu je cena kod mene nekih 3 eura po 1 kilogramu, međutim tržišna cena vezana za pijace je oko 200 dinara, što nije se skoro desilo, recimo da je cena prasadi 250 i 240, a cena jagnjadi 200, što je jako velika razlika i do sada nije bilo tako.
ali s obzirom da je u poljoprivredi sve moguće, pa je moguće i ovakva situacija sa cenama. Sva mala jagnjad tu je na ovom terenu, znači svi ih kupuju i uzimaju za priplodni materijal, tako da to na klanicu ili pijac niti ide, niti prodajem, znači sve je zastupljeno kod privatnika gde ide za dalju reprodukciju i za poboljšanje rasnog sastava u ovom regionu gde se ja nalazim. U vašoj emisiji U našem ataru rešili smo da uvedemo rubriku Vi pitate, a mi odgovaramo. Na vaša pitanja odgovarat će naši eminentni stručnjaci iz poljoprivredne nauke i prakse. Ovim bismo želeli da ostvarimo bliži kontakt sa svim gledaocima naše emisije i pomognemo u rešavanju vaših problema. Pišite nam i mi ćemo se potruditi da odgovorimo na vaša pitanja. Javite se putem maila unasemataru@sbb.co.ju ili telefonom 021 63 63 972.